5. je februar, magla je u Stopanji, prolaze vozila, narod je u svojim kućama. A Gospod je rekao, kad imate hranu i odeću, budite sa tim zadovoljni. Kako je u Pakistanu, kako tamo narod živi, a kako u Švajcarskoj daleko bila. Pred nama je ploča, Milevi Dunjić, Stopanjke, koja je jako bila u kapitalizmu i bile, njen suprug je bio kapitalista, ali njena ploča i danas ovde stoji na kojoj piše Mileva Dunjić Aničić, rođena 1879. godine, umrla 1961. godine. Sačuvala si Stopanju da je okupator ne pretvori u pepeo i lečila besplatno one koji su od tebe tražili pomoć. Zahvalni građani Stopanje. Eto, tako i u Stopanji da kažemo da i ovde ima nešto lepo, da se vidi kako oni svom sugrađanki odaju počast za njena dobra životna dela.